se, ti si ti to preživljavanje baš shvatio ono doslovno. Doslovno. Ne znam, ti su sad oni nestali, nema smisla da pričamo o problemima, a ovo je ipak krupna terapija. Daj, ne znam, možemo jednu pjesmu, znači strano domaće. Ajde, nek bude strano, pa ćemo domaće za što. E, Živkoviću, ajde pusti one četiri što da englesku pjevaju. Mm-hmm.